Toliko tvoje inteligencije. Znači šta? Evo, znači ti... Evo, Marijana kaže da ljudi džabe glasaju i da produkcija diže ono kako oni misle. Jel to misliš? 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 Diže ono kog oni misle da treba dignu, a ljudi džabe glasuju, jel tako? Alo, jel tako? Su oni glupi, jel tako? Dalo bi se jel tako? Koga ispada. Znači to... I da je tako, znači... molim me kurac, meni imamo mjesec dana ovdje. Alo, slušaj, ja ne živim od ovoga, ja napunjam pare i zaradu, za razliku od tebe koji živiš od ovoga i nemaš da leba napunjam. Znači tako, znači svi ljudi koji su ovdje nemaju leba žive napunjam, jel tako? Ćao, jel tako? Jel tako? Odvratan, pa znam da sam ti odvratan. Ubić, poješćete mržnje. Poješćete mržnje. Poješćete. Ali kako se ukaz, eto, zaljubim da ne mislim na tebe. Poješćete.